Ćao, ja sam Andreja i dobrodošli nazad na moj kanal i danas sam tu sa svojim bratom. Ćao. I danas sam ja bez šminke, kao što vidite. I ja sam. I to je zato što će meni moj brat danas našminkati. Ovo je moj zli pogled. Tu sam donijela nešto od šminke što ja koristim, nešto je i on sam uzeo. Da donijela sam sve što je imala što mi se sviđalo. Sve što je imala ono kao 3 proizvoda. Imaš 4. Hoćemo početi odmah ili kao nešto još da predstavljaš? Čekaj, šta čekaj, kud ćeš, šta? Nemoj mi ti govoriti ništa, sve ja moram Prvo, samo raditi. molim te, nemoj da mi uništiš lice. Šta ja znam o šminki? Šminki ili šminci? Šminki. Šta ja znam o šminki? Znam da prvo ide foundation ili ti osnova neka. Dobro. Sad da imaš šta izgleda kao osnova od ovih ovdje ponuđenih proizvoda, a ima ih jako puno. Znači kaže mat bronzer, bronzer nije. Nije bronzer, dobro. Makadamija oil, imaš ulje makadamije. Zašto to koristi? Za usta, brate, zar to ne izgleda kao nešto što se stavlja na usta, ono možda? Glitter primer, to će nam treba, glitter planiram da... To je skupo i moraš da paziš. Lip smacking, dobro, to je lip, to je usne. Master, strobing, highlighter, evo ga, a nije, to je drugo, to ide na obraze i to znam. Aj, molim te, počne sam. Puno znam. Čekaj da nađem. Liquid kamuflaža. Liquid kamuflaža, ili ide? Mogu to prvo? Možeš. Concealer. Lijepo mirši. Izgleda kao pašteta. Što se tako crvena? Što se radi? Opusti se, znam šta radim. To nije puder i previše je svjetlo za mene. Nema ništa biti previše svjetlo za tebe. Pa pocrnula sam. Ne pomaži. Bože, kad će se završiti ovaj video? Polako, tek smo počeli. Mora nečim to da se razmaže, a razmazuje se rukom, šalim se, neću, nisam toliko odvratan. Uzet ću ovo. Jaje. Što je mokro? I treba da bude mokro. Mati, ne! Neće ništa da se desi, evo vidiš, evo već ličiš na to. To se tapće, ovako tap. A moram se nosa nositi. Moram da ga... fino. Malo izgledaš bleđiša. Bila sam lijepa. Da, sad si ružna da je. A ne, popravit ćemo, ajde. Ja sam ovo sad koristio, to ćemo da odložimo. Idemo, možda? Možda? Ali ne piše šta je, piše nude matte fluid makeup, meni to ništa ne znači. Čujem kako izgleda. Puder, je ovo puder? Jes. Moraš puder. Jel se on četkicu nosi? Ne, nemoj uništi četkice, biti ste voljni. Da li na ovo ili na tebe? Ajde na tebe ću. Ne, Bati! Joj, Bati, kad mi sutra izađe 165.000 buljica. Već imaš opšteno. Dobro se mora razmazati, zato što tako funkcioniše šminka. Malo po bradi. Nauči nas. Po vratu morate, zato su natane cure što se namažu do ovdje i to im bude sve broncane boje i onda ovdje bijeli vrat. Znači, po vratu mazati. Razor. Anti-age. Znači na oči ide. Na oči, na kapke. Da ti obrišem. Age. Bojim se. Nemoj da me previše, molim te. I šta ćeš sad uraditi? Sljedeći, znači puder smo stavili smo ono prije pudera. Nećeš mi razmazati, jel? Neprofesionalno. Aha. Četki sam. Ja eto. Ljudi, nisam znala da će ovo biti volka tortura. Imaš nešto ovdje. Aha, puder. Hoćeš mi nacrtati obrve? Da. To mi je bilo sljedeće što sam htio da uradim. Jel? Evo ga. Ja. Šel. A da, očešnjam malo. Prvo se maže. Nemoj, molim te puno. Mati, daj ovo mi tako staje drugo se a mora, kad se mrdaš. Neće mrdati, ajde, drži glavu. A lakše mi nego bilo. Headlock. Kako sam napravio ovo, brate, olovku? Znači, bukvalno možeš pisati sa njom i treba obrve, znaš. Što nisi nešto tečnije napravo.
Znači, obavezno ići po obrvi, ne ići gore, ne ići dole, već po obrvi. Liquid ink, eyeliner, tim ćete mazati. Šta ćeš, gdje ćeš to staviti? Spremi oči. Ček, ti moraš otvoreno imati oči za ove, jel da? Ne, zatvorene, hvala Bogu. A, ne. To bi mogu sjebati maksimalno. Spremi se. Zatvori oči ako trebaš imati. Ne smijem, znači ne smijem, Mati. Pusti se. Možemo ajde bude prirodni luk. Ne, ajde. Polako, moram držati to drugo. Pusti se. Stavljam s očima, imam mirne ruke. Skudno. Što sam pristala na ovo? Nice. Ček drugo. Sad će mi svi otprat zato što sam ružna. Umjetnička sloboda prije svega. Dobro. Možeš ti natvoriš oči, dovršio sam. Sviđam se, da. Jel smijem izaći? Čekaj malo da ga potapkam. Da kako mi tečam previše ima, hoće ti upast u oko. A slušće se. Nemoj se gledat. Šta dalje radimo? Healthy Ljudi moji. balance. Jel smijem izaći ovako sad u šetnju? Može, idemo da šetamo, sad posle. Znači smijem. Dajde. Smiješ, ali nemoj, idi jedno 10 metara od mene, iza ili ispred. Kako hoćeš. Alo, pa evo je pudenak, ja? Aha. On ide sa ovim četkicom. Vau, iz prve ispogodio četkicu. Nice, dođi. Tako. Lagano nanositi, ne slučajno pritiskati, zato što ono se samo apsorbuje u suštini. Vi samo stavite i koža to upije i onda posle jedno 10 godina vam propadne koža zbog toga. Ali dobro, to nije bitno, bitno da trenutno izgledate lijepo. A to šta će biti kasnije? Dobro. Stavili smo 2 pudera, stavili smo prije pudera nešto još, znači imamo, to je 3. puder, koliko pudera ide? Šta je ovo? Pore, Faring, Anti-Shine Base, može i ovo, base. To je base, znači ide na početku, base. Ne može to... It's all about base. Base ne mora, baza ne mora stavljati, to je po izboru, ja sam izabrao da ne stavljam. Može sad ovo. To se nanosi ovom četkicom. Ne. Što ne? Kako ćeš to nanositi? To je rumeno. Ja sam mislio da to ide na oči. Znači... Ni to. Šta? Ne ide ni ovo. Ne. Čime ću nanositi? Ovim. Time! Ovo neće biti dobro, ne stavlja se. Znači morate kad nanosite rumeno da napravite konturu. Nemoj mi tako stavljati, nerviraš me. Kontura da izgleda kao da je to u suštini dio lica. Opa. Nije to kontura, to je rumenilo. Kontura rumenilo. Da se rumeni kontura. Nije to kontura. Odlično. Kontura. To je oči. Moram držati sad malo izvijem. Već osjetim kako pada po meni. Dobro. Jel se sviđa sinka? Sviđa mi se odlično. To sam za maturu nosila. Ozbiljno. Mislim, za maturu sam kupila. Ime ćeš to Jel? za slovensku. Ja sam mislila da ćeš ti meni lijepo da našminkaš da ja mogu da idem sad u grad. Hoćeš da kažeš da ne možeš? Pa ne znam baš. Ne svijetam malo ovo, ček moram popravim. Čime sam te mazao po očima? Moram, nervira me što nije jednako. Da, jednako je, samo ovo dole je nejednako. Čekaj. Zašto mi stavljaš ispod? Moram, brate, mora biti bar to jednako. Čekaj moj. Ali to ne ide ispod. A znam, ali... Ovo je umjetnička sloboda. A ne, sad ti ovdje gore. Samo moram još jedno i ovdje. Čekaj. Ako želite profesionalno šminkanje za maturu. Još nisam završio. Krajnji rezultat će da bude još bolje od ovoga. Sad ide ono što stavlja na trepac, maskara. Nije to maskara. Nije maskara.
Smeđa, ide smeđa na ovo. Nemoj, molim te, Što maskaru. fali? Šta nemoj maskaru, brate, daj vam dođi. Ajde, zatvori si oči. Ajde to reći. Šta, nemoj to radit. Ali ne mogu ovako, treba donje da ide prema dole, gornje prema gore, a ovako ja puram. Pusti se, bit će sve dobro. Slijepa sam postala. E pa dobro ti stoji. Sviđam se. Znači maskara. Maskerada. Bronzer. Jel se njime kontušiš? Da. Ajde dajem, koja je četvrca? Ovi. Ne, manju za neku, da ja biram. Kao pjesak. Ovo sam čekao. Mislim. Šta radiš? Uopšte ne znam šta radim. Karmin. Koliko imaš karmina? Jedan karmin imaš. Sam donijela sam ovim. Evo, ima i ovo. Da. Ovo treba da bude ovo. Da. Ajde. Nemoj pljuvat na karmin. Polesnik jedan. Sam moram opet da umočim, usušio se. Joj, ali dobro. Jesi to namjerno kupila zbog toga što imaš na očima trenutno? Da uspariš? Ne. A dobro ide. Da nisi malo prešao. Opšteno, to je namjerno. Gledao sam kako radi to žene. Da izgledaju veće usta. Joj, sam te dobro našminkao, brat. Svaka men čast. Ha! Skoro pa valja. Zašto? Zašto si ovo uraš? Što me nisi lijepo našminkao? Da, jesam. Znači ja sad smijem ovako da izađem. Ljepote je vrlo relativan, sestro. Za mene je ovo lijepo. Ja da mogu da vidim, svi bi se ovako šminkali. A što ja tebi sad našminkam? A? Ne. Dobro. Molim vas, recite iskreno kad budete komentarisali da li vam se sviđa. Ocijenite ovaj make-up U komentarima od 1 do 10. 10. Da. Znači 10. Znači 0. Mi ćemo. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video, a mi se vidimo u sljedećem. Ćao! Pozdrav.